Pravoslavni vernici ušli su u poslednju nedelju posta i strasnu sedmicu, kako se inače zove u bogosluženju. Svaki od ovih dana od ponedeljka do nedelje se prati pomno bogosluženjima i odjeljcima iz Evanđelja koji do detalja opisuju kako je Hristos provodio poslednje dane pred stradanje. Bogoslužbeno posmatrano, mi imamo ispraćen njegov put od trenutka kada ulazi u Jerusalim, dakle imali smo praznik Vrbicu, praznik svečanog ulaska Hristova u Jerusalim, njegovog najsvečanijeg moguće dočekivanja od strane svojih sunarodnika i onda polako dolazi do onog trenutka kada Hristos na tajnoj večeri svojim učenicima govori, a već je ranije najavljivao to, da će njegova smrt biti blizu i da će on stradati. Tako da u svaki od ovih dana mi se sećamo bukvalno tog dana gde je Hristos bio, s kime je razgovarao i kako je on provodio te poslednje trenutke pred njegovo hapšenje i pred njegovu smrt. Običaji koji postoje za ovu nedelju su najviše vezani za Veliki petak kada se pripremaju vaskršnja jaja i ovaj dan se provodi u najstrožem postu. Apostoli na Veliki petak nisu jeli i pili, a onima koji su bili stariji nisu mogli izdržati post, bilo je dozvoljeno da nakon zalaska uzmu malo vode i hleba. Na Veliki petak je najstrožiji post i post takozvani na vodi. Ko može, posti onako kako je to, da kažem, propisano, a ko ne može, u dogovoru sa svojim sveštenikom dobija neko razrešenje šta on toga dana može da uzme i kako može da posti taj dan. Sama reč post znači da se ništa ne jede ni pije, ali kada uzmemo u obzir ljudsku slabost i činjenicu da postoje osobe lošeg zdravstvenog stanja kojima bi sam post mogao biti opasan po zdravlje, iz hrama podsećaju na suštinu posta, koja nije narušiti svoje zdravlje, već smiriti svoje telo kako bi se duh mogao uzdići na nebo.